Članovi nekadašnje škole glume ponovo su na okupu, ovaj put sa humanom misijom. Naime, ekipa se okupila kako bi izvela predstavu po tekstu francuskog pisca Georgesa Feydeaua, a prihod od prodaja karata namenjen je za lečenje mladog Vasilija Vantelića. Sa nama su Jovana Sujković i Slađan Stanojlović. Jovana glumi u predstavi, a Slađan je predstavu režirao. Pa kažete nam kako je došlo do okupljanja ekipe? Pa, znaš kako, mi smo pre 4 godine, skoro u dan pre 4 godine, prvi put se okupili i počeli da radimo sa tom školom glume i niko se nije ni nadao da će da ima takav efekat na grad i uopšte na ljude koji su se prijavljivali da glume, da se bave glumom. I evo, posle 4 godine napravili smo kratku pauzu. Ovo je bio jednostavno povod, ta situacija sa Vasilijem, da jednostavno smo morali da se skupimo i da pokušamo da pomognemo koliko god mi možemo pomognemo, jer ono, jednostavno osetio sam potrebu da mi to moramo da uradimo. Svi su se odazvali odmah, nije bilo šanse da neko odustane od te priče. Ja mislim da smo se čak i svi skupili bukvalno iz te prve. Imamo i par novih nekih glumaca koji su super, to ćete da vidite na predstavi. Francuski pisac Georges Feydeau, koji je fenomenalan scenarista, ovo je druga njegova predstava koju radimo i po mom mišljenju je mnogo bolja od prethodne koju smo radili. Buba uhu je bila ta prva koju smo davali, ona je dosta poznatija od ove predstave Ding Dong koju sad radimo, ali ova predstava je bolja iz razloga što će se prvi put igrati i u Srbiji i mnogo šire van Srbije. Nikad se nije igrao taj komad, lično ja sam ga preveo sa francuskog i malo smo adaptirali u savremenije doba i na neke naše žargonske... U stvari, celu radnju smo prebacili u stvari u Srbiju. Da, sve se zapravo dešava u Srbiji, iako je Pariz u originalnom scenariju, mi smo uzeli da se sve dešava u Srbiji i mislim da će biti jako zanimljivo. Ima 15 glumaca i ja ću da glumim isto. To bi bilo to što se tiče tog Feydeaua. A koja radnja, kakva su dešavanja u predstavi, šta odlikuje ovaj tekst? Pa, to je, ne mogu da kažem da je klasična komedija, ima dosta tu nekih, kako da kažem, zapletnih situacija koje se non stop pojavljuju do samog kraja predstave. Tek na samom kraju predstave se zapravo rešava čitava ta situacija. Ne bih baš mnogo da pričam o tome, da odajem šta se dešava, jer neće biti zanimljivo gledalcima koji budu posle došli, tako ću samo reći da je fantastična komedija u pitanju. Izvodili ste predstavu Buba uhu, ona je imala dosta dobro izvođenje i dosta dobre reakcije, pa je li ovo veći izazov u odnosu na to? Kako nije, ova predstava je mnogo zahtevnija od Bube uhu, tako da, eto, sam razlog, mi smo ovu predstavu trebali i ranije da odradimo, eto, priznajem, odlagali smo je neko vreme i više stvarno ne možemo da je odlažemo jer je stvarno jako zahtevna, ali evo mogu da kažem, svi glumci koji rade na njoj dali su 100% sebe i ja smatram da će ovo da ispadne veliki, veliki hit. Priprema predstave podrazumeva mnogo toga, pa ko vam pomaže? Naravno, eto, taman i ovom prilikom, eto, želim da zahvalim opštini Aranđelovac, turističkoj organizaciji, muzeju, centru za kulturu i naravno tu su naši firme neke koje su nam isto izašle u susret, kao što je Zvezda S, Borko Salo nameštaja. Ima tu još sad, nažalost, ne mogu svih da se setim, ali eto, tu je na primjer i fan klub isto koji će nam pomoći baš dosta što se scenografije tiče, tako da eto, ovom prilikom zaista svima se zahvaljujem što nam omogućuju da uopšte uradimo ovu predstavu, da bude baš onako na nekom pravom nivou na kakvom treba da bude. Kakva je situacija sa kostimima? Jako zanimljiva situacija, snalazimo se, naravno, to je u stvari najveći razlog zašto smo sve ovo prebacili u to neko savremeno doba, jer jako, jako je teško naći te kostime, tako da eto sada trenutno se snalazimo sa svim što imamo, ali s obzirom na to da je humanitarna predstava, da sav novac koji skupimo ide za Vasilija, sve smo onako sami organizovali
iskupili smo svi ko šta ima i od toga smo napravili kostime. Glumci su amateri koji se bave nečim drugim. Je li teško okupiti ekipu i da li je, je teško zakazati probe? Ma kako nije. Mi, eto, hvala Bogu, imamo probe svaki dan. Snalazimo se kako znamo i umemo. To je ono najsmešnije od svega, jer se iskreno nalazimo i po kafićima čak, da bi uvežbavali da, i tekstove i sve, i privatno po kućama. Naravno, imamo probe dva puta nedeljno u Domu omladine. I tu, da, ja se izvinjam, zaboravila sam isto da se zahvalim muzičkoj školi, što su nam dozvolili prostor za probe. Tako da se snalazimo. Mislim, sada imamo taj problem što ljudi imaju te poslove, radno vreme malo drugačije, ali snalazimo se. Sada ćemo u narednih nedelju dana, hvala Bogu, biti svi kompletni, ali mislim da će to stvarno ispasti kako treba. Predstava Ding Dong u Centru za kulturu, odnosno u Dvorani Park, kada? 29. januara u 20 časova. Cena ulaznice je 200 dinara, takođe će biti i kutija ispred ukoliko neko bude želeo da donira više novca. A šta će biti nakon predstave sa sastavom koji radi na predstavi? Nakon predstave nastavljamo sa radom. Znači, 30. januara je prva proba koja će se održati u Domu omladine od 6 časova. Može da bude i audicija neka, naravno, za prijem novih članova. Ujedno može takođe to da bude i audicija, tako da svako ko god ima želju i volju da se bavi ovim, može da dođe u 6 sati u Domu omladine 30. januara, da se isproba, naravno, u tome. Na kraju krajeva da samo vidi šta mi to radimo, upravo, pa ako ono je zanimljivo ili ako se dopada nekome. Upravo tako, mi nećemo još dugo iskreno biti škola glume, idemo na to da postanemo zvanično amatersko pozorište, tako da planiramo i da idemo i na festivale, na tako razna mesta gde god možemo da odradimo neku predstavu, tako da se nećemo zadržavati samo u Aranđelovcu.